Ali imam našu pesmu. Ne, bolje ti ovo bit ćeš bolje na mikrofon. Jer to je generalna izvedba. Da, generalna, ali bez... U originalu, molim. Legendarna. A ček, hoćeš originalni zamiđuš? Ne, mi ćemo da upadnemo na originalu. Hoćeš moju verziju iz emisije ili normalno? Pošto, ne, ja hoću, znaš šta, da ispravim svoje greške iz prošlosti. A možemo mi da upadnemo? Moram, radite što hoćete. Slobodno, molim te, upadni da treba. Da upadnemo na taj deo. Da, ajmo. Mislim, ja ću se spontano postideti u tom momentu. Ok. Kao namislit ćemo situaciju. U srcu mom bila si ti, ikona i svetac moje ljubavi. U srcu mom bila si ti, ikona i svetac moje ljubavi. Prelijepa je Bože. Lepa je zbog ikona. Lepa je zbog ikona. Čekaj, idemo ponovno. Ali moram da objasnim. Molim te, moram da objasnim. Slušaj. Slušaj, moram da objasnim. Znaš da sam rekla, ne treba mi sad. To ti se vratila što mene čačkaš. To ti se vratila što mene čačkaš. Znaš zašto sam to rekla? Stvarno imam odgovor, objašnjenje. Zato što sam se... Zato što kad sam otpevala tu verziju pesmu tvoje misije, na kraju sam je pevala Lepa je zbog Nikona. Znaš onaj Nikon fotoaparat? I sad sam to htjela da... Lepa je zbog ikona. A htjela sam da kaže Lepa je zbog Nikona, valjda sam se ne rekla. Ovo je između Lepa je zbog Nikona. Dobro sam rekla. Dobro je rekla. Da. Hoćeš ponovno, ajmo refren. Ne, ja te stvarno više ne bih zadržala. Moramo refren, molite da pokušamo normalno refren. Dobro je to kad čačkaš pred Božićem. Tri, četiri. Vidi kako se raduje ovo. Prelepa je. Prelepa. Prelepa je Bože. Lepa je ko ikona. Dobro je. Srcima se kocka. Dušu mi je uzela. Prelepa je Bože. Bože. Se kockala, dušu mi je uzela. Budi pored mene, zagrli me jako, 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 jako. Znaš da te volim, a ti sa mnom tako. Budi pored mene, zagrli me jako, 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 jako. Znaš da te volim, a ti sa mnom tako. Ali kako je težo kad se uvuče u glavu? Neverovatno. Kod prelepak, čao već. Nakon tvoje emisije ja sam prestala da karikiram tekstove, inače. Zato što mi to negde ostane u podsvesti. I generalno me nerviraju pevači koji karikiraju dok pevaju, pa kao, znaš, šta je, koja je to fora? I onda sam se ja tu, rekao sam, stani, ali dobro, ipak ikona, jedna jedina.